I pozdrav ljudi, evo me na putu za Beograd, ali ne idem zbog mene, nego idem zbog ovog mog magarca. Čuli ste vjerojatno za detoksikaciju tela, kada hoćete da izbacite neke toksine iz organizma. E, sada ne idemo na detoksikaciju golfa, nego idemo na dekarbonizaciju motora u golfu. Ja ću sad pokušati da vam objasnim šta je to otprilike, ali poslije će neko malo, da kažem, stručni i upućeni u to sve vam objasniti sve to detaljnije. Tokom rada dizelskog i benzinskog motora dolazi do naslaga čađe, odnosno ugljenika, kako u samoj kompresionoj komori, tako i na klipovima, ventilima, pa i u periferijama kao što su, ne znam, EGR, katalizator, kao što je DPF i generalno na celom izduvu. Sve te naslage mogu jako štetno delovati na sam rad motora i to se najbolje ogleda, to jest najviše se ogleda kada primijetite da vam auto, da vam auto ima loš odziv na gasu, kada auto ima lošu kompresiju, loše sagorevanje goriva, kada primijetite povećanu potrošnju goriva i kada primijetite loše performanse vašeg automobila, i na kraju sve to može dovesti do otkazivanja nekih delova i nekih komponenti motora i ti kvarovi mogu biti dosta skupi. Dekarbonizacija je proces uklanjanja čađi iz kompresijenog dela i generalno izduva, i ta čađa je nastala kao rezultat nesavršenog sagorevanja goriva. Dekarbonizacija može da se radi na različite neke načine. Ja sam se odlučio za dekarbonizaciju gasom, što predstavlja neku najsigurniju varijantu, varijanta koja nema kontraefekata. Danas ćemo predstaviti ljude iz dekarbonizacija.rs. Oni su me kontaktirali, iskreno vam kažem, kada su me kontaktirali, ja sam mislio, ma ovo je neko, neku priču, čisto uzimanje para, rekao druge, još oni su mi ponudili da urade to na mom autu. Rekao, druže, ja imam malu kilometražu, 40 nešto hiljada, što bi ja to radio, ajde, znači ne treba mi. I onda sam razmislio malo i konsultovao neke majstore, provjerene majstore koji su mi rekli, iznenadili me da oni već šalju ljude na tretmane dekarbonizacije, da se to uveliko primenjuje u svetu. Ja sam malo pročačko i po forumima i po internetu i video da ima dosta zadovoljnih ljudi koji to radi i da se to već uveliko primenjuje. A ja jako sam bio u fazonu, ma šta će to meni, da sam malo bolje razmislio, moj auto ima već 8 godina. I do duše nema neku veliku kilometražu, ali stalno se vozi po gradu, stalno je, ne znam, od početka je on kupljen u Srbiji, znači on u njega nije sipano, ne znam, neko nemačko gorivo, pa je od skoro u Srbiji, znači uvijek je sipano ovo naše sjajno domaće gorivo, a ta gradska vožnja najviše uništava same ove dizelske agregate, posebno kod novih motora. I onda sam ja odlučio, ajde ipak da vidim, da pokušam, da odradim taj tretman dekarbonizacije, da vidim kako će moj auto reagovati na to. Baš me zanima da li ću osjetiti nešto nakon tretmana, kako što se tiče performansi, tako što se tiče, ne znam, samog rada motora i potrošnje. I evo smo navali ovdje, došli smo da odradimo tretman dekarbonizacije na mom golfu, na mom autu, i baš smo izabrali alvolu da bi pokazali da ovaj tretman može se uraditi bilo gdje, jer ljudi imaju mobilno vozilo, prikače na vaše vozilo i taj tretman se odradi. Ja sam auto ispričao malo otprilike šta je ta dekarbonizacija, a sada će vam Marko ispričati malo detaljnije i objasniti šta je to u stvari, koliko traje i eto na kojim automobilima su radili, kako su, ne znam, vlasnici zadovoljni, uopšte eto. Pre svega, ja sam ispričao, možda najbolje dekarbonizacija, zašto se radi, kako, šta je uopšte uzrok da bi došlo do tretmana. Tako je, Nemanja. Dekarbonizacija motora predstavlja čišćenje motora od naslaga ugljenika i gareži tehnologijom ubacivanja hidroksid gasa unutar same kompresije za sagorevanje. Kada kažem unutar same kompresije za sagorevanje, to znači da se crevo iz naše mašine priključuje na sam usis motora. Unutar toga dolazi do jedne neinvazivne hemijske reakcije gdje se
prosto, znači karbon, odnosno naslagi ugljenika razlažu na ugljovodonik i u tom putu razložene kao ugljovodonik izlaze kroz izduv, motornog sistema. Što se tiče samog tretmana dekarbonizacije, on traje, znači, na putničkom vozilu od 30 do nekih 70 minuta. Da. Sama aplikacija određuje vreme trajanja, odnosno algoritam aplikacije koja je povezana Bluetoothom sa mašinom, a putem mobilnog uređaja je povezana sa centralnom bazom podataka na serveru, tako da unapred možemo da kažemo za svako vozilo koji bi mogli da budu očekivani tretmani. Za razliku od ostalih proizvođača mašina, možemo slobodno da kažemo da naša mašina uvek daje ponovljiv kvalitet gasa. To sam pričao, dakle, drži da, od početka do kraja. Bez obzira na spoljnu temperaturu, atmosferski pritisak, vlažnost vazduha ili nadmorsku visinu na koje se radi, jer sada smo evo ovde na Avali na 500 i nešto metara nadmorske visine. Da. Isto to možemo raditi na planini od, ne znam, 2000 metara ili u gradu koji je na stotinak metara nadmorske visine. Kvalitet gasa koji izlazi iz ovog creva i ulazi u tvoj motor će uvek biti isti. Samim tim to nam omogućava da projektujemo rezultate i da možemo da kažemo kakav rezultat nakon dekarbonizacije možemo da postignemo na tvom vozilu. Ono što jeste karakteristika samog tretmana, što da kažem naši korisnici najčešće prijavljuju, jeste izuzetno mirniji rad motora, jeste dosta bolji odziv na gas, vraćene performanse motora, znači jako je bitno da napomenem da se performanse vraćaju, ne povećavaju se, znači dolazi do vraćanja na neke fabričke vrednosti, jer samim čišćenjem dolazi do čišćenja, konkretno kod ovog dizel motora, do čišćenja vrhova dizni, grejača, DPF filtera, EGR-a, lopatica turbine, rasteretnog ventila, geometrije turbine, znači do svih izduva, znači kompletnog izduvnog bloka. Autoprodiše. Tako je, autoprodiše, kao da je, znači, kao što ljudi idu u da kažem, na detoksikaciju ili u saunu, znači, tako i automobil ovde dolazi. Rekao sam, znači, ono što će prosječan vozač osjetiti jeste svakako, znači, bolji odziv na gas, vraćene performanse motora, dosta mirniji i tiši rad motora, samim tim i manja potrošnja, i ono što je izuzetno bitno da napomenem, što se kod nas, da kažem, nije toliko promovisalo, to je da će vaše vozilo biti znatno, znatno ekološki čistije. Znači da će emisije izduvnih gasova tokom samog tretmana i nakon tretmana za vaše vozilo biti mnogo, mnogo čistija. To je upravo razlog zašto ova tehnologija na zapadnom tržištu ima, da kažem, velike pristalice, jer tamo su, da kažem, ograničeni tehničkim pregledima i ne mogu da ih prođe ako ne zadovolje određene ekološke norme. Odlično. Ja bih rekao još jednu stvar, i to smo pričali, da posle ovog tretmana ljudi u stvari preduprede neke jako velike kvarove na automobilu, kao što su i ono što sam ja možda došao i uradim na mom vozilu, znači kada vam je auto, da kažem, čist, možda neće doći do nekih problema kao što je, ne znam, EGR, DPF, uopšte dizni ili tako, posebno, pošto znamo kako je uopšte gorivo na našem tržištu i uopšte uslovi gradske vožnje i drugi neki načini eksploatacije naših vozila na našim putevima. Ne znam šta bi još mogli da kažem što se tiče ovoga, koji automobili dolaze, dizeli, benzinci, svi? Znači, što se tiče samog tretiranja vozila, pogonsko gorivo može da bude bilo benzin, bilo dizel, bilo tečni naftni gas ili CNG. Znači, da, sve može. Tako je, sva fosilna goriva. Dizel, benzinac, da. Tako. Ja upravo sam započeo i proces dekarbonizacije za moj auto, vidite ovdje me koriči kako radi mašina. I evo, tu je crevo usis. I vidjet ćemo za 40 minuta koliko traje ovaj proces, šta će biti. I evo, toliko je tretman dekarbonizacije na Golfu. Evo, Marko će nam pokazati, evo je mašina ovde, znači radi se dekarbonizacija. Marko će nam pokazati kako preko aplikacije može da podešava, šta je ovo, Marko, znači podešava se intenzitet? Tako je, smanjuje se intenzitet samog količine gasa i samim time gas koji ulazi u motor može da se menja zavisno od toga. Znači, sama aplikacija daje parametre koliko treba, ali mi uvek možemo kao operater, zavisno od toga šta se dešava na terenu s određenim vozilom, da to korigujemo. Što se i vidi na samom bubleru mašine, da je intenzitet dosta, dosta smanjen. Da, sad je smanjeno, recimo da sad poveće. A sad je na 100% koliko to jače. Sad je 100%. Hop, super.
I evo, završili smo tretman na mom Golfu. Ono što sam pre zaboravio da pitam i ono što je Marko možda zaboravio da kaže, na koliko treba da se radi i ko bi možda trebao obavezno da radi, mislim, ništa nije obavezno, ali šta je onako preporučilo, na koliko, na kojoj kilometraži bi trebao da se radi ovaj tretman? Zanimljivo je da smo mi radili ovaj, na kilometražama, znači bukvalno od par hiljada kilometara do par miliona kilometara ovaj, na vozilima. Neki preporučiv, da kažemo, neka preporučiva kilometraža bi bila negde oko 50.000 km kada bi trebao da se uradi prvi tretman. Zašto da se uradi? Zato što ćete predupediti sve moguće probleme sa DPF filterom, EGR ventilom, grejačima, katalizatorima, senzorima. Znači, zato sam ja i došao, tako da. Je, mnogo, da, ćete, da, da. Ovaj, mnogo ćete uštediti novca na svim tim delovima, nećete imati nikakve trzavice, probleme, znači automobil neće podrhtavati, neće teško paliti ujutro, tako je, znači prilikom davanja naglog gasa neće da se zatrese i tako dalje. Ono što je Izvim što te prekidam, da, pa mislim dovoljno odgovara autoindustriji. Na neki način, ovaj, da kažem, industrija autodelova i ne toliko, ali naftnoj industriji svakako da, jer će omogućiti da fosilna goriva još dugo ostanu u upotrebi. Što se tiče neke preporučene kilometraže, znači naša preporuka jeste da se dizeli tretiraju na 10.000 km, benzinci na 20.000, tečni naftni gas i CNG na nekih 30.000 km preventivno. Samim tim, znači nekom investicijom u sam proces dekarbonizacije motora, dosta štedite na nekim nepredviđenim izmenama delova i tako dalje. Naša neka zamisao je da pokušamo sa određenim proizvođačima vozila, autoserviserima koji rade vozilo u ovlašenom, da kažem, servisu i u garantnom roku, da pokušamo da kao preventivu ubacimo, pogotovo na našem domaćem tržištu. Što se tiče polovnjaka koji se uvoze na naše tržište, naša preporuka je da bukvalno čim kupite auto, uradite osnovni servis, dođete da uradite i dekarbonizaciju. Znači, otprilike neka suština, ajde, dizel i 10, možda to, da kažem, da to ide nekako uz mali servis. Tako je, mali servis, znači nije to ništa obavezno. Da. Pre neko putovanje, jednom godišnje, zavisi koliko kilometražu pravi. Posebno leti, posebno, da. Ono što smo pričali da bi bilo super, ajde, opet moj auto nema tu neku veliku kilometražu, neki auto, ono što smo se govorili, koji ima veću kilometražu, 200-300, da izmerimo neke performanse pre, znači, tretmana, uopšte možda performanse među ubrzanja, potrošnja posebno, i nakon tretmana da vidimo kako se auto ponaša, koliko troši, kako ide, da li je na odaziv na gas od drugačije. Tako je. Hvala tebi što si primio naš poziv i što smo, drago mi da smo te, da kažem, ugostili da, ovdje u prirodi, ovaj, kod nas u Beogradu na Avali. Što se tiče nekih daljih ispitivanja, tvoji gledaoci, da kažem, sigurno će ovaj, imati zanimljiv sadržaj. Planiramo neka razna ispitivanja. To smo pričali, ovaj, da. Na valjcima, tako da i golf će ići na valjke. Ovaj, biće tu svašta nešto zanimljivo u nekom narednom periodu. Ovaj, tako da i sarađujete sa mašinskim fakultetom. Tako je, mašinski fakultet. Sarađujemo sa Fakultetom tehničke nauke u Novom Sadu. Znači imamo saradnju u principu sa, da kažem, jakim institucijama u Srbiji. Mojim gledalcima preporučujem da pogledaju naš sajt dekarbonizacija.com. Također mogu da nas nađu na Instagramu dekarbonizacije ili na Facebooku dekarbonizacija motora. Da pogledaju, znači, šta je naša tehnologija njima nudi. Kažem, jedina patentirana tehnologija, jedini patentiran kvalitet gasa, brendiran kvalitet gasa H2E, znači prepoznatljiv kvalitet, ponovljiv kvalitet, to je ono što će njima sigurno omogućiti da dođu na pravu dekarbonizaciju koja će zaista njihov motor u potpunosti očistiti od nastavnog glinika i gareže, omogućiti im da pređu veliki broj kilometara uz malo problema, sa dosta nižom potrošnjom i sa, da kažem, efektima manje emisije izduvnih gasova, čime se čuva naša okolina i priroda. Super, ja sam, da ću ja sad biti isto pozitivno oduševljen. Ništa, idemo sad da vidimo kako Golf reaguje na tretman dekarbonizacije. Evo me u autu posle tretmana. Pazite, neću sad da se foliram, da kažem, wow, auto mi troši 3 litra manje, ide luđe, dobio sam, ne znam, 100 dodatnih konja, fantastično. Možda bi neke takve približne reakcije bile da ovaj auto ima, ne znam, satu 300.000, pa kada se onako pročisti, kada prodiše, vrata se neke fabričke performanse i vrednosti. Ono što ja osjećam na ovom autu od 40.000 km, još pre u leru i ovako, da čini se da za nijansu mirnije radi i da na nižim obratajima sada malo bolje povlači, nekako mi se uvek gušio dok ne izađe, dobro sad sam vozi malo brže, ali uvek mi se gušio dok ne izađem barem na 2000 obrataja, sada je ispod, onako lepo povuče i čini se da je to efekat dekarbonizacije.
Ali eto, dekarbonizacija utiče na automobile koji imaju malu kilometražu, ali opet ovaj auto je star 8 godina i vozio se stalno na našim putevima i sipano je stalno gorivo koje domaće, ovo da kažem, sjajno neko gorivo. Pošto moj auto nije toliko merodavan možda za sam tretman dekarbonizacije, jer nema stvarno veliku kilometražu, a dogovorili smo se da uzmemo za neki naredni klip, za neko naredno, neki naredni tretman dekarbonizacije, uzmemo jedan auto koji ima barem nekih 50.000 km, da izmjerimo performanse, potrošnju pre tretmana i da sve to izmjerimo i posle tretmana. Posebno što to možemo da uradimo, vjerojatno ćemo raditi, vidjet ćemo. Ljudi imaju svakog petka, su na mašinskom fakultetu, testiraju, imaju tamo valjke, sve to može precizno da se izmjeri pre i posle tretmana. I mislim generalno da je sama dekarbonizacija odlična, posebno, opet ponavljam, na nekim starim automobilima, ne mora da bude star, uglavnom da ima neku veću kilometražu, jer po meni je možda to i neophodno, jer ćete tako dovesti, vratit ćete auto na neke fabričke vrednosti i performanse, smirit ćete rad motora, vratit ćete potrošnju normalu i eto, što je možda i najbitnije nekima, predupredit ćete neke jako skupe kvarove, znamo kakvi sve kvarovi mogu biti, posebno kod savremenih dizela, što se tiče Disney, turbina i TPF-a i EGR-a i svašta nešto. Ne znam, možda zvanično i autoindustriji ne odgovaraju ovakvi tretmani gdje će se preduprediti neki skupi kvarovi, jer kome će oni poslije prodavati delove, ali dobro. To bi bilo to za danas, nadam se da vam se svidio ovaj klip, nadam se da vam se svidio priča o dekarbonizaciji, razmislite o tome, pa se vidimo do nekog narednog klipa. Pozdrav!